Izvolite. Veliki pozdrav za sve prisutne. I ja se svake godine ponavljam, ali zaista moram to da kažem, da je velika čast biti na ovako svečanom mjestu za sve nas, u ovako svečanom društvu vašem i naših domaćina i u ovako važnom i svečanom trenutku na otvaranju Dečje nedelje. A takođe, mi je zaista čast i da predstavljam moje udruženje Prijatelji dece Pirot, koje ima dugogodišnju tradiciju, zaista više decenijsku, u organizovanju brojnih aktivnosti vezanih za djecu. A jedna od najvažnijih i, da kažem, najlepših aktivnosti za naše udruženje je Dečja nedelja. Svega toga ne bi bilo da naš grad nema mnogo ljudi sa velikim srcem, punim i ljubavi, i empatije i volje, da organizuju i realizuju aktivnosti u toku Dečje nedelje, da ta Dečja nedelja bude što veselija, razigranija i poučna za vas, decu. Zato vas i pozivam da učestvujete u svim tim aktivnostima koje su pripremili vaši vaspitači, nastavnici i profesori, a omogućili direktori ustanova koje pohađate i, naravno, naš grad Pirot, koji svake godine pomaže u organizaciji i realizaciji Dečje nedelje. I, naravno, Dečja nedelja je važna jer je to prilika da se podsjetimo dečjih prava, ali i obaveza. Jer nam pravo ništa ne znači ako ne poštujemo obaveze. A vama je svakako najslađe pravo da se igrate, ili da? Da. Ili nije? Ja mislim da im je to i obaveze. Znači, jeste. I sad, evo, recimo, ja sam neka devojčica, Tanja Svetlana, i volim da se igram žmurke, a u mom odeljenju dođe neka nova devojčica, pa ona samo šuti, pa je nekakva čudna, ne sviđa mi se uopšte, i ja neću da se igram s njom. Ali neću ni moje drugarice da se igram s njom. I, deco, da li je to u redu? Ne. Nije sigurno, vi to ne radite? Ne. Nikad? Ne. A, dobro, ali dešava se, deco, i to? Slušajte sve kako se Da. Treba tu devojčicu malo da upoznamo. Možda se ona stidi, možda ima neki problem. I treba da joj kažemo neku lepu reč. A ako ju upoznamo, možda nam postane dobra drugarica, imamo još jednu drugaricu za igru. Učimo da uradimo nešto dobro. Da vi uradite nešto dobro, da podelite to dobro sa drugarima, da pomognete svojim drugarima i da nesebično koristite lepe reči. Vi znate koje su to lepe reči? Da. Znate? Pa evo vi znate koje su lepe reči. Molim, izvoli, hvala, oprosti, izvini. Jesu to lepe reči? Da. Da, jeste. Dobro, i ja znam da vi znate sve te lepe reči i da ste dobri i da ćete učiniti mnogo dobra. Jer vi imate veliko srce, je li tako? Evo imate velika srca. I vi ste u stvari veliko srce vaših porodica i vrtića i škola. I vi ste veliko srce našeg grada i naše domovine Republike Srbije. Vi ste naše veliko srce Srbije.